A Vajdasági Magyar Szövetség a szerb haladó párttal közös listán indul a belgrádi önkormányzati választáson. Nebojša Marjanović, a Vajdasági Magyar Szövetség belgrádi szervezetének elnöke a 110-es lista 43. helyére került. Most vele beszélgetek az elvárásokról. Pozdravljam vas. Pre 4 godine ste krenuli samostalno na izbore. Sad zašto ste se na se? Pa mi se to svedoči o dobrim odnosima koji pre svega postoje između naše dve stranke. Saradnja postoji na republičkom i na pokrajinskom, a i na lokalnom nivou. I donet je, odnosno napravljen sporazum sa Srpskom naprednom strankom po kojom smo prisutni na lokalnim izborima u Beogradu. Pa mislimo da je za posle 6 godina rada u Beogradu, nešto više zapravo 6 godina, da smo apsolutno zaslužili i da imamo kapacitet da na neki način pomognemo i tako što ćemo biti deo gradske vlasti. Šta očekujete od izbora? Pa sa obzirom na poziciju na kojoj se nalazimo na listi, ja se zaista nadam da bi to trebalo da bude dobar signal i nadam se da ćemo ući u gradsku vlast, odnosno da ćemo dobiti odborničko mesto. Što se tiče nas kao stranke u Beogradu, odnosno našeg beogradskog odbora, naravno da očekujemo zaista da naš rad još više unapredimo. Pre svega imamo dosta dobrih ideja, mi smo svi Beograđani, veći deo naših članova je rođen u Beogradu, znamo koji su problemi Beograda, znamo kako bi Beograd trebalo da izgleda. Mi se nećemo naravno baviti pitanjima i uzorno očekivati da ćemo mi sa ove pozicije, naravno pod uslovom da sve prođe kako treba na izborima, moći da rešimo pitanje metroa, ali na primer neke stvari koje se tiču spomenika koji povezuju naše narode u Beogradu, recimo možemo pokrenuti inicijativu i o tome pričati. Dakle, postoji mogućnost da znatno napredimo naš rad i sigurno da je lakše da se to radi sa pozicija dela gradske vlasti nego kada nismo u gradskoj vlasti. Kažem, jednostavno mislim da je naš kapacitet zaista za ovih 6 godina prilično bio primetan i nadamo se da ćemo biti, ako sve, kažem, prođe kako treba na izborima, odnosno ako uđemo u gradsku vlast, da ćemo biti dobar partner. Da li imate neke konkretne planove? Sad ste pomenuli da nećete o metrou, ali o nekim spomenicima. Da li imate neke konkretne planove? Evo, prva stvar koja je pala na pamet i o kojoj stalno pričamo, recimo spomenik Hunjadi Janošu na Kalemegdanu, o kojoj se takođe priča, zatim Kula Gardoš u Zemunu, dakle govorimo o simbolima veza naših naroda, srpskog i mađarskog naroda, što u sklopu jednog izuzetno dobrog odnosa i saradnje. Mi stalno svakoga dana govorimo da je to novi istorijski maksimum u saradnji naših naroda. Mislimo da mi možemo pokrenuti te inicijative i mislimo da ih možemo istarati i sigurno ćemo na tome raditi. Hvala. Hvala. Belgrádban Nebojša Marjanovićjal, a Vajdasági Magyar Szövetség belgrádi szervezetének elnökével beszélgettem arról, hogy az önkormányzati választáson a VMS a szerb haladó párt listáján indul, és Nebojša Marjanović a 43. helyre került.